Na pružnom prelazu na izlazu iz Bajmoka jutros oko 8 časova desila se teška saobraćajna nezgoda kada je putnički voz naleteo na automobil marke Golf. Vozilom je upravljala Slobodanka U31 koja je preminula na licu mesta. Železnički saobraćaj je obustavljen. U toku je uviđaj. Prema nezvaničnim informacijama voz je udario automobil i 50 metara ga nosio po šinama. Pošto je jutro bilo maglovito, na ovom delu puta smanjena je vidljivost, a put je bio klizav.